I da ste na Giriz Izo Gaming ovdje, kao što možete vidjeti ljudi moji, nalazimo se u ovom našem portugalskom timu, što znači da danas nastavljamo put do eura. Kao što možete vidjeti, doveli smo dva nove igrača koje ste vi, da kažemo, izglasali, to su Mutinja za poziciju centralnog midfieldera i Nani za levog wingera. Tako da idemo ljudi odmah na sljedeću utakmicu, kao i prošli put igramo dve utakmice, u zavisnosti od toga koliko damo golova, primimo, pobedimo, izgubimo, dobijemo coinse. I na kraju obe utakmice vidjet ćemo koliko ukupno imamo coinsa koji možemo da raspolažemo, odnosno do sljedeće epizode da iskoristimo kako bismo doveli dva nova igrača. Tako da vidimo, tim nešto jači od mog, ima dobar defense, 82. Ok, zeleno, rozo, bit će tu lepo da se vidi razlika. On menja nešto, da vidimo njegov tim, 82 rating. Oh, fuck. I don't like this. Ne znam zašto je ubacio Žirua. Mislim, nisakim se ne slaže. Huntelar, Šile, Gece, Gundogan, Aubameyang. Odbranu ima također strašnu. Sad nisam stigao. Da vidim ko je sve u pitanju, ono, vidit ćemo u toku igre, bit će ovo ljudi moji jedna teška utakmica. Teška, evo ga Benatija, Pišček. Još samo ostala su ona dvojica na drugoj strani, da vidimo ko su. Evo ga već ovdje Mutinjo. I već ljudi moji drugi minut, Kvarezma donosi nam 30.000 coinsa. Odlično. Proigravanje Mutinja, ali tako beše? Mislim da jeste u pitanju. I ovdje jedan lagani finiši od strane Ricarda Kvarezme. Evo ga i Nani. Njega smo sada doveli. Pići Nani gore, teo sam da prođem nekako pa da probamo neki centar šut. Za sada ljudi moji, dobro nam ide Kvarezma. Zašto nisam gurnuo tamo gore, bebe, ili kako mi se već zove onaj napadač. E, zašto meni Kvarezma, izdaje mi neki manji. Mutinho, Castro. Ajde ovaj, e više. Ovaj bi mogao da nam... Buu, na prvu. Mislim da je Mutinho šuto. Koliko sam čuo po glasu komentatora. Za sada dve odlične prilike. Mutinho. Ovaj lik zapravo, Tamo sam htio da kažem i ne zna baš toliko. I onda me provoza. Ne. Ne, prejako je ovo bilo. Šta radi golman? Golman se zajebao, jednom ćemo tako uzeti loptu. I daću gol. I onda će plakati. Jače malo. Ej, Huntelar. Nemoj to da mi radiš. Vidim te, Nanika. Vidim te. Nanika, pa. Kako puštaš tu tako loptu? Da izađe. Ajmo bebe. Gdje je golman? Šta golman radi ovdje ljudi moji? Ovo je bebe. To je 40.000. Ne znam zašto je izleteo. Verovatno je mislio da ću
Ne znam šta je mislio, ali ja znam da ja vodim sada 2-0. I to protiv ne, ono, da kažemo slabog tima, nego poprilično jak tim, pogotovo odbrana. Ali šta mu vredi kad to ne zna da iskoristi. Opasan start, ovo je za žuti karton, ako mene pitate. Start s leđa, pa da. Hummelsu, je li tako žuti? Pa da. Hummelsu, žutači, da vidimo koga tražimo. Ajmo tamo na... Na ne znam koga. Uj! Što si pustio tako? Evo ga, Korezmico. Pokušaj s poljnom. Bebe! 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 Bum! Kako je našao Rašlje, bebe! Video. Cop, same Rašlje pogodili. Svaka ti čast. Ljudi moji, 25. minut. 25. minut bismo već na 3-0 i na 50.000 coins. Naravno, ja za te pare već sad mogu da sastavim ceo tim sa izmenama. Ode Kvarezma. Ode Kvarezma. Fuck! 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 If you wanna win! 4-0! Minut 28. Ha ha! Ko je dao go, nije bitno, neke žute kopačke. Sergio Pinto 4-0 pre 30. minuta protiv ovakvog tima. Ode Mutinho! Op. Op. Ovome se iskreno ni ja nisam nadao. Da li će on to izaći? On se... Da. Rage quit to nam donosi, nisam siguran. Plus 25, kako se ne varam. Znači imamo ovako 455. To je to. Znači, jedan gol, je li tako beše? Sad ćemo da vidimo samo goals. Jedan gol Kvarežma, 30k, 40, 50, 60 i Rage Quit 85.000 iz prve utakmice. Znači, prva 85k. Nadam se samo da nisam pogrešio, ako sam pogrešio, uradit ću to u toku edita, napisat ću neki tekst. Pošto mi je baterija na telefonu prazna, nisam zapisao pravila na papir. Online single match, da, tu idemo. Samo da vidimo, ma da, nisu se ni umorile, beži bre. Beđi. Odličan start za prvu utakmicu. Iskreno mislio sam da će nam dopustiti da ga još punimo, ali eto. Odustao je on. A možda i bolje, ne gubimo vreme. A i klip će trajati kraće. Ovako malo da bude kontra. Da sam ono blještavo, ovo blještavo njegovo. Bomberoni. Bronze. Ovo je Bosingvica, evo je ovdje Pirlo, Barzalji, Buffon, Chiellini, Pirlo tu na sredini, man of the match, kartica. Biće zeznuto, puno različitih liga koristi, ne znam zbog čega to, ili nema coinsa ili ne znam šta je u pitanju, ali vidit ćemo. Ne mora to ništa da znači ako on zna da igra, jel? Kao i malo pre što ste imali prilike da vidite. Mutinho. Da, kao što sam rekao, to ništa ne mora da znači. Jer on već tamo pravi neke prilike. I Nani, ajmo Nani.
Ajme, nani. Samo gurni, zabiđi ga. Tako je. Na drugu stativu, tamo nikog nema. Dobro. Probali smo makar. A, bit će ovo zeznuto. On ima kvarezmu, ja imam kvarezmu. Ej! A da vidimo samo ko zna više. What the fuck? Čekaj, on ovdje nema više igrača. On je stavio na attacking ili onaj fully attacking. Jel on normalan? Gledaj mu stoje zadnji igrači. Na polovini terena. Ouu, dečko moj, pa ja mislim da si se ti jako zezno. Pored Kvarezme i Nanija, tebi ne pored, nego protiv Kvarezme i Nanija, tebi ovaj tebi zadnja linija stoji na polovini terena. Aaaa, malkice jače da je bilo. Čekaj. Zašto sam stisnuo dodavanje? Mislio sam da će i ovaj skočiti. Ali eto, ipak nije. Može Pirlo. Pirlo je više za dodavanje, nije on za guranje. Nije on za guranje, ali... Kvarezma! Bufke brani. Brani, Gigi. Opala. Možda nisam trebao šutati isprve, trebao sam... probati da... ono, sama sredina, da kažemo, prazna bila. Sam jednostavno tuda. A, kako ovo nije prošlo. 19. minut. Nisam siguran, ali mislim da je u onoj utakmici već bilo 3-0 za nas. Ali već, evo ga, Kvarezmica. Ne, iza leđa da mu dodaješ, joj. Neću da budem sebičan i eto, vidiš šta se desi. Umjesto da sam lepo bio sebičan, sad ne bi primio gol. Jo, dobro je, sva sreća, pa ga ipak nisam ni primio, ali već tu još koji pokušaj. Ajmo Kvarezma. Ne možete stići ovaj mali puž. Tako je, okreni ga. Baci. Ne, skonto sam šta hoćeš. Sad si se zezno. Da, jako se zezno ovdje što je odigrao tamo skroz gore. Najmo, Nani, uradi više. Ajmo, Kvarezma! Ča, majku ti! Korner! Čekaj, s kojim smo ovdje? S Mutinjom, jel? Ne, Martins, leva noga. Leva, desna, leva! A, bit će ovo zanimljiva utakmica, vidim ja. Bit će. Kjelini, pa i ti znaš malo da zabiberiš, a? Evo i ovi ga spominje nešto. Se i oni smeškaju. Ohoho, izbisamo, eno ga Nanika, Nani, nećeš Nani, dobro.
Ali sad ode Nani. Ode Nani, ode Nani, ode Nani. Au. Ej. Pa de... A, kako sam fino presekao ovu loptu golmana. Fuck. Fuck. Ne daj mu da šutne, bravo Gošo. Bravo Gošo, nogom braniš. Ruki ti ni ne trebaju. Pirlo Andrea Pirlo, pa da, ko će drugi izvesti? Ej, ne. Op, 2 minuta nadoknade, jel? 3. Koliko već? Ne vidim, ovdje mi stoji ovaj overlay i ne vidim šta piše od toga. Trebao sam to pomeriti ovdje na desnu stranu, ali dobro. Makar vidim. Rezultat! Bravo, Gošo! Bravo, Nošo, mala Nošo, Gošo! On imao 3 šuta, ja sam imao 2 šuta, ovo je smiješno. Mora to malo da se promeni. Morat će to malo da se promeni. Pa Nani. To je bio Nani. Brži si. A šta ti vredi kad... Mutinho! Evo ga, opet Muto! Nećeš ne unutra. Evo sad kad si se zajebo. O, i Ljori, jel to moj? Ješće. Bravo za... Ej! Ajmo Nani. Op. Zašto nisam dodao onom gore? Zašto moram da budem tako sebičan? A kad nisam sebičan, onda više kako se desi da... Nemoj. Samo šutni, tako je. Opa, fina spoljnom za Nanija. Ovde, bebe. Kvarezma, pa kakav to šot bi? Mislim da si se zeznuo, ali vidjet ćemo sad, a nećeš da vratiš, hoćeš. Tako je! Samo malo višlje, on šuta, ajde možemo i s njime. On šu... Nani. Dobro je bilo. A, zaboravio sam da on... Što je sad on stisnuo start, ne zna ni on. Što su ovi igrači pogubili? Fuckish. Bravo bre.
Ajmo pokažiti Kvarezma ko je pravi Kvarezma ovde, bro. 30k. Uhu. Konačno 72. minutu sam dao gol. Posle 100 godina. Op, oj. Oj, Škode. Ode Kvarezma. E, sad sam već opet previše bio sebičan. Ali volim tako kad se zaletim, onda da s jednim igračem to bude baš fino kad se... Kad se gleda. Kao na primjer... Sad! Noni. Upetljao se u mrežu kao riba, bre. 40k. Za... Koliko? 5 minuta i manje 4. Ej. Te hoćeš i ti sad malo kao i ja. Ne može, sustao je Kvarezma, ali ima onih... Da, zašto nisam sad odigrao dole? Mislio sam da će mi biti bolja opcija ako odigram gore. Tamo je Nani, čini mi se, bio malo više sam. U odnosu na... Matri. Znači, to nam je koliko? Minus 10.000, ali tako? Za primljen gol. Dobro, na 30 smo. Ej! Bravo, Gošo! Kako je ovaj dodao? Kao baba neka, bre. Barzalji, što ti radiš tu, bre? Bravo, Gošo! Gurni mu se. Tako je, trči. Tako je, timski bre, dođi vama, grlite se. Gle, oni beže. Tako je bre. Opet smo na 40k. Tako? Da. Fino odigrano ovde, bravo Kvarezma. Mogao sam možda dati sa Kvarezmom, ali ovako išli smo na sigurno, nema veze, 30k. Tačnije, 20k manje. Pošto da je dao Kvarezma, dobili smo 30k, ovako smo dobili 10. BB nam u ovoj utakmici nijen gol nije dao, jel tako? Dva Nani i jedan Kvarezma, ako se ne varam. Ej! Evo ga Nani. Ajmo sad i ti BB da daš jedan. Ipak će to biti Mutinjo. A, Bufke, zeznuo si se što si izašao. A ja sam opet tamo video. Iskreno, teo sam da odigram gore na Kvarezmu, ali međutim, ko je ovaj veliki bre? Ko je ovaj veliki, nije bitno. Bitno je to da sad ja, čekaj. 4-1 su pobedili, tako? 4-1, znači Kvarezma 30k, 40, 50, 60. Manje 10, 50. Čekaj, take it easy. Nani da 20, 30, 30, 60. I manje jedan gol što smo primili 50 i plus 15k 65 od druge utakmice, to je ukupno 5 i 5 0 150 i k, ljudi moji, 150k, ljudi moji.
I 600, da, ovdje imamo onaj booster što sam uzeo za one bronzane neke kurce tu gore. Ne znam kako se zove, sad ćemo da vidimo. To se zove... Evo, 3 gamer ima to use boost, okej. Kako se to zove? Eto ti, FCC. FCC neki. Football Club Coins, kako li se već zove, nemam pojma. Tako da ljudi moji, evo našeg skuada, evo ovdje nam istekao i ugovor nekim igračima. Znači imamo 150k na raspolaganju, znači ono što bih ja sada zamenio jeste opcija 1, da zamenimo napadača i golmana, da dovedemo Edera i Patricija, Rui Patricija za golmana. Ili opcija broj 2, da zamenimo naše centralne bekove, da dovedemo Pepea i Carica, ili Caricio, ili kako li se već izgovara, ne znam. Znači, isto kao i prošlog puta, u komentarima ću napisati za opciju 1 lajkujte ovo, za opciju 2 lajkujte ovo. Vi lajkujete, možete komentarisati, ja ono, ne smeta mi ništa, koji bude imao više, da kažem, glasova, taj par dovodimo. Tako da ljudi, to bi bilo to, nadam se da ste uživali, eto, dve fine odigrane utakmice, druga 4-1, prva koliko, 4-0, ako se ne varam. Tako da mi se vidimo u sljedećem klipu i do tada, pozdrav!